jutro, 6 časova i 30 minuta. Građani Dubrovnika koji nisu navikli na takve scene bili su prosto zaprepašćeni. Bila je u pitanju porodica Tomasović. Njegovo pravo ime je bilo Ivo Banović. I svi koji su ga znali govorili su da je Đivo jedno veoma razmaženo derište. To je bio isti onaj nož, isti skakavac koji mi je samo pre nekoliko godina zadao povrede svome rođenom ocu. I otkako je Ivo zapravo otišao u penziju, počinje pakao za Lidiju. Počinje njeno maltretiranje i fizičko i psihičko. I šta se sada dešava? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio 29. januara 2019. godine u Dubrovniku. Naime, to je događaj koji je uznemirio ne samo Dubrovnik, nego kompletnu hrvatsku javnost. A pisalo se o ovom događaju u čitavom regionu. Bio je utorak, jutro, 6 časova i 30 minuta, kada su stanari jedne zgrade u najstrožem centru starog dela Dubrovnika, koji je faktički deo tog muzejskog kompleksa, doživeo šok zato što ih je u jutarnjim časovima probudila pucnjava iz pištolja. Građani Dubrovnika koji nisu navikli na takve scene bili su prosto zaprepašćeni i saznali su da je likvidirana malte ne jedna cela porodica koja je bila omiljena u čitavom delu starog Dubrovnika, jer su ih svi znali. Nije to veliki broj ljudi koji živi u tom delu grada i bila je u pitanju porodica Tomasović. A ko su bili članovi porodice Tomasović? Glava ove porodice bio je Miro Tomasović, čovek koji je sa svojom suprugom Katom imao ćerku Lidiju i Miro Tomasović i Kata su bili penzioneri. Kata je nekada radila u dečijem vrtiću, a Miro je radio neke poslove u gradskoj administraciji. Lidija, njihova ćerka, planirala je da upiše i fakultet, i to fakultet istorije. Inače, Lidija Tomasović rođena je 1966. godine u Dubrovniku. Udaje se sa 19 godina 1985. godine za momka koga su svi u Dubrovniku znali po nadimku Đivo. Inače, njegovo pravo ime je bilo Ivo Banović. Ivo Banović je rođen 1955. godine u Dubrovniku. On je u ovom gradu odrastao sa svojim roditeljima koji su bili ugledni profesori matematike. U jednom delu Dubrovnika koji se zove Sustjepan u porodičnoj kući. I svi koji su ga znali govorili su da je Đivo jedno veoma razmaženo derište. Zašto je Đivo bio razmaženo derište? Pa zato što je smatrao da je on povlašćen u odnosu na drugu decu iz svoje generacije, jer je zapravo on sin uglednih profesora matematike. Slobodno mogu reći da je imao u sebi i dozu narcisoidnosti, jer tako može samo da se ponaša jedan narcis. Kada je počeo da ide u srednju školu, naravno, otac ga je ubacio u tu školu gde predaju njegova supruga i on matematiku. Ali šta se dešava? Đivo, njihov miljenik, uopšte nije bio zainteresovan za nijednu jednačinu, niti za bilo koji matematički zadatak. Uvek je imao jedinice i to je strašno nerviralo njegovog oca. U jednom trenutku njegov otac počinje da mu drži privatne časove. Kaže, ja moram od tebe da napravim pravog matematičara. Ne očekujem da budeš Einstein, ali neću da me brukaš pred drugom decom i pre svega pred mojim uvaženim kolegama. I šta se dešava tu u njihovoj porodičnoj kući? Njegov miljenik Ivo, zvani Đivo, umesto da uzme hemijsku ili
neko penkalo kako bi rešavao te zadatke koje mu je otac postavio, uzeo je nož skakavac i naneo je povrede svome ocu. Nisu to bili ubodi koji su bili opasni po život, ali je ipak to bio napad na roditelja, tako da je njegov otac završio u Dubrovačkoj bolnici, jer je njegova supruga pozvala hitnu pomoć i kada su stigli tamo u Dubrovačku bolnicu, roditelji su izmislili neko krivično delo koje nije postojalo. Navodno da je profesora matematike ispred kuće isekao nožem neki pijani zidar koji je po akcentu govora najverovatnije bio negde iz Bosne. I s obzirom da je tada tih 70. godina bilo puno radnika iz Bosne, bilo je lakše pronaći iglu u plastu sena nego Bosanca koji bi eventualno bio taj koji je napao profesora matematike. A još jedna stvar se uklapala u težinu otkrivanja tog misterioznog Bosanca. Svi znamo da je maltene u tom periodu 70. godina bila maltene uobičajena stvar da svaki Bosanac ima čakiju. Biti Bosanac bez brkova i bez čakije, to je bila nemoguća misija. I ovo je tako i opisao. Neki plavi brkati Bosanac, a Bosanci su uglavnom plavi koliko ja znam, kaže po akcentu govora da je tamo negdje iz Bosanske krajine, izvadio je čakiju i bez razloga me je pijan isekao po telu. Za jednog uglednog profesora matematike lažno prijavljivanje krivičnog dela je velika sramota. Drugo, ne znam šta je on očekivao. Najverovatnije je očekivao da se ovo nikada neće saznati. Međutim, njegov sin Đivo je ovo smatrao nekim junačkim delom. On se hvalio drugovima, eto, isekao sam oca nožem i nije smeo da me prijavi policiji. A da li je to bilo tako? Ne, to nije bilo tako. Njegov tata nije hteo da prijavi sina, ne zato što se on plašio da će ga sin zaklati sutra, nego nije hteo da njegov sin završi u nekom popravnom domu ili možda u zatvoru za maloletnike, odnosno za starija maloletna lica. Hteo je da ga zaštiti na taj način i izmislio je ovu priču. I on i njegova supruga. I smatram da je to nešto strašno. I to što je uradio ovaj profesor matematike ubrzo je dalo negativni rezultat. U smislu, njegov sin je dobio vetar u leđa i počeo je sada stalno da nosi nož. Rekao, eto, meni ne može niko ništa, ne može mi ni otac ništa, ne može mi ni policija ništa. Ja ću od sada stalno nositi nož u svom džepu i kad god me neko nešto onako ugrozi ili smatram da me je uvredio, ja ću taj nož upotrebiti. Ali otac, ne iz straha, nego iz neke druge namere, odlučio je da upiše svoga sina ne više u gimnaziju gdje je išao, nego u pomorsku školu. I Ivo Banović Đivo je završio pomorsku školu sa vrlo dobrim uspehom. Sada, da li su u toj školi učenici bili svi onako dibidus loši ili je Ivi došlo iz pete u glavu pa je počeo da uči, to sada ne znam. Ali ono što znam da je odlično govorio engleski jezik, bar tako govore svi ljudi koji su ga poznavali. Pokazao se kao veoma poslušan na tim časovima prakse po tim brodovima i svi su ga hvalili. Kasnije, kada je otišao na odsluženje vojnog roka, na opšte zaprepašćenje njegovog oca, starešine su Iva Banovića hvalili kao veoma poslušnog i dobrog vojnika. Najverovatnije da je Ivo Banović bio osoba koja je prihvatala kolektivnu odgovornost i život u kolektivima. Kad kažem kolektivi, to je već širok pojam, na kraju krajeva i zatvori su kolektivni, znači život, i možda je Ivi Banoviću i bilo mesto u nekom popravnom domu, s obzirom da je napao svoga oca i da je za to bila i u to vreme predviđena kazna za maloletna lica od 1 godine do 8 godina zatvora. I Ivo je mogao ladno da dobije 5 godina nekog popravnog doma i da tamo možda završi i
neki zanat drugi, ali eto, on je uz pomoć i blagoslov svoga oca završio pomorsku školu, odslužio je i vojsku. Vraća se iz armije i 77. godine šeta on Stradunom, čeka posao da ga pozovu. To je zapravo Atlantik plovidba iz Dubrovnika i očekivao je poziv za razgovor i da najverovatnije zasnuje radni odnos u toj firmi. I šta se sada dešava? Proleće je, lepo je vreme, svi se šetaju dubrovačkim Stradunom, očekuje se turistička sezona, početak razvoja ozbiljnog turizma i mladi Ivo, koji u tom periodu ima 19 godina, šeta sa svojim društvom. U susret ide jedna druga grupa mladića koja isto šeta sa devojkama, vesele se, pevaju i bacaju petarde. Sada, Ivo Banović je sa svojom grupom Dubrovčana primetio da su to momci koji su iz okoline Dubrovnika. Kako su ih oni zvali? To su neki seljaci koji su došli ovde da nam remete mir i da bacaju petarde na nas. I šta sada radi Ivo Banović? Navodno je njega izrevoltirao postupak jednog mladića koji je bacio preblizu petardu njihovoj grupi i Ivo, da bi dokazao tu reputaciju glavnog mangupa, prilazi tom mladiću, vadi nož i ubada ga nekoliko puta u telo. To je bio isti onaj nož, isti skakavac koji mi je samo pre nekoliko godina zadao povrede svome rođenom ocu. Ovaj mladić je dobio i ubod u predelu bubrega jer je pokušao da beži. Ovaj dečko je zbog toga morao da ide i na operaciju. Po svim zakonima ovo je pokušaj ubistva, odnosno ubistvo u pokušaju. I predviđena je najmanja kazna od 5 do 15 godina. Ivo Banović priveden je prvo u policiju, određeno mu je i policijsko zadržavanje po tadašnjem zakonu od 72 sata, a kasnije mu je određen i pritvor od 30 dana. I Ivo je u tom pritvoru proveo punih 7 dana. I počelo je suđenje Ivi Banoviću Đivi i suđenje je trajalo rekordno kratko. Punih 28 dana. I posle 28 dana donešena je neka presuda po kojoj se Ivo Banović Đivo kažnjava na uslovnu kaznu zatvora od 3 godine. Tako da Ivo Banović nije odležao ni jedan jedini dan zatvora zbog pokušaja ubistva, ne računajući znači onaj pritvor od 72 sata i 7 dana pritvorske jedinice. Ljudi su bili revoltirani, posebno mladić koji je bio izboden nožem. On je rekao da sam ja kao seljački sin izbao sina uglednih profesora, bio bi sigurno osuđen na 15 godina zatvora. I to po naredbi istog komiteta koji je sigurno kod sudije urgirao da Ivo Banović Đivo ne bude tako osuđen. Jer najverovatnije da je i taj načelnik tog komiteta, koji je bio znači neprikosnoven u tom periodu, bio učenik Ivinog oca. I možda mu je Ivin otac onako kao omiljenom učeniku davao uredno petice i ovaj je kasnije, zahvaljujući tim dobrim ocenama, postao i načelnik komiteta i sada je hteo da se sigurno na neki način oduži svom omiljenom profesoru, možda i razrednom starešini. Ali da li je to u redu? Da li je u redu da sve nešto što je devijantno za nas bude normalno i da svi nešto tako prećutkujemo? Znači, ne pričamo sada o nekom periodu koji se dešava pre mesec dana, pre godinu dana. Pričamo o 1974. godini. I tada, ako ste bili dete nekog poznatog druga, mogli ste, eto, da uradite bilo šta, pa čak i da ubijete nekog mladića i da ne odgovarate. Da je kojim slučajem ovaj mladić, ne daj Bože, umro, možda bi Đivo bio osuđen i na celih 1,5 dana zatvora. I možda bi izdržao čak nekih 7-8 meseci. Ne bi me iznenadilo da bi bio tako rigorozno i strogo kažnjen. Ali to je svima smetalo, ali Đivu nije smetalo. Đivo je dobio i poziv
od kompanije, odnosno od preduzeća gde je konkurisao za posao. Odneo je diplomu, odneo je i uverenje da se protiv njega ne vodi nikakav sudski postupak. Primljen je u Atlantik plovidbu i postao je mornar. Od 1977. godine Ivo putuje svetom. Da li je i dalje nosio onaj svoj skakavac kada bi njegov brod pristao negde u neku luku, to ne znamo. Ono što znamo, uglavnom je znači plovio na istok, put Kine i put Japana. Radio je na takvom brodu i ni manje ni više zadržao se decenijama na tom brodu, a 2003. godine postao je prvi oficir toga broda. I radio je još godinu dana na brodu i 2005. godine dobija penziju. Ivo postao je penzioner sa 50 godina života. U međuvremenu ovaj mornar i svetski putnik imao je jedan brak koji je trajao 7 godina i iz meni nepoznatih razloga Ivo se razvodi od svoje prve supruge, sa njom je imao ćerkicu, odnosno ima ćerkicu, i zaljubljuje se u jednu mladu i lepu devojku koja je tada imala nepunih 19 godina. Sada, da li se malo više ona zaljubila u njega ili on u nju, ali ja mislim da je devojačko srce više volelo tog starijeg mornara koji je pre svega važio za onako mangupa u gradu, bar tako su mislili ljudi koji su ga znali. Dolazio je znači pun novca, bio je markantan i Lidija Tomasović se zaljubljuje u Ivu Banovića. Ovoj vezi su se protivili Lidijini roditelji, pre svega njena majka Kata, a bogami i otac Miro. Međutim, ljubav ko ljubav nije znači dala nikakvih rezultata i Lidija se udaje za Điva i postaje gospođa Banović 1985. godine. U tom braku živeli su u njegovoj porodičnoj kući u naselju Sustjepan. Ona je njemu bila verna, bar tako su govorili ljudi koji su ih znali. Bila je domaćica, čuvala je znači dobro decu, brinula se o njima i lepo ih je vaspitavala. Vaspitavala ih je da budu dobri ljudi. Naravno, u međuvremenu Lidija se brinula i o svojim roditeljima. Stalno ih je obilazila. Stalno je majka govorila: Lidija moja, gde se udade za onog hajduka, on je više gusar nego mornar, ali neka ti je Bog od pomoći. Majka Kata ga nikada nije volela. Ali moram da kažem da i Ivo nije voleo svoju punicu, odnosno svoju taštu. Uvek je govorio o svojoj supruzi Lidiji: Lidija, ako se budemo razveli jednog dana i ako budeš rešila da me ostaviš, to će biti želja tvoje majke Kate. I Lidija bi rekla: da, Ivo, šta pričaš, pa moja majka te obožava. Međutim, Ivo nikada nije hteo da ode na nijedan porodični ručak kod svoga tasta i kod svoje tašte. Nekada, kada baš to ne bi moglo da se izbegne, otišao bi, ali ostajao bi jako, jako kratko. I to je sve to tako trajalo dok je on znači službovao, a od kada je otišao u penziju 2005. godine, znači sa 50 godina, pretpostavljam da mornari imaju i beneficirani radni staž, Ivo je i dalje u punoj snazi. On pokušava da organizuje sada neki svoj život sa svojom suprugom Lidijom. U međuvremenu deca stasavaju, završavaju srednju školu i polako dolazi vreme da krenu i na fakultet. Naravno, o fakultetu je više razgovarala majka Lidija sa svojom decom nego otac. On je pokušavao sa svojom suprugom da na neki način nadoknadi sve one dane koje je proveo na moru, ali nije znao na pravi način kako da se postavi. Stalno se nekako ponašao ispitivački prema svojoj ženi, u smislu: da li si me varala dok sam bio na moru? Mislim, kakvo je to pitanje i od kakvog je značaja uopšte? Znači, ako neko postavi takvo pitanje ženi, znači
da on njoj ne veruje i da sumnja da ga je ona varala. Čak je jednom lupetao, ko zna šta si ti radila dok sam ja išao tamo na te duge plovidbe, i tu je dolazilo i do nekih svađa između Lidije i Ive zvanog Đivo, i kako je Lidija kasnije pričala nekim svojim drugaricama posle tih svađa, Ivo je znao da uzme svoj pištolj koji je imao, ne znam da li sa dozvolom ili bez dozvole, možda je kupio taj pištolj recimo negde tamo u Hong Kongu ili ko zna gde, i repetirao bi taj pištolj i nesrećnoj Lidiji bi stavio cev pištolja u usta. U smislu, priznaj da si me varala. Možete da zamislite taj stres. I otkako je Ivo zapravo otišao u penziju, počinje pakao za Lidiju. Počinje njeno maltretiranje i fizičko i psihičko. U međuvremenu umrli su i Ivini roditelji, on je, znači, domaćin kuće, on stalno onako insistira i priča svojoj supruzi, ja moram da saznam s kim si me ti to sve varala, možda je to onaj moj ludi kum koji je stalno pijan u našoj mornarskoj kantini, neki mornari mi pričaju da se hvalio to i to, lupetao je razne stvari, pokušavajući da navuče jadnu ženu da kaže neku pogrešnu reč, na osnovu koje bi on došao do zaključka da ga je ona varala. Međutim, to je bila njegova obsesivna ljubomora koja je polako prelazila u paranoju. I umesto da postane normalan, od kada se penzionisao, on je potpuno poludeo. Počeo je da pije i više alkohola nego što je to činio dok je bio kao mornar. Počeo je da upotrebljava nasilje nad ženom, znači i psihičko, tuče je, pa i finansijsko. U smislu, neću ti davati novac da šalješ deci za Zagreb oko školovanja ako mi ne priznaš da si me varala. I sada kada se ovo dešava, Lidija je bila u potpunom šoku kako je uopšte upala u ovakav jedan brak i kako je moguće da joj se sve to desilo i da li postoji šansa da se uopšte izvuče iz ovog braka. Lidija se najverovatnije i konsultovala, odnosno savjetovala sa nekim svojim prijateljicama, možda i sa majkom Katom. Majka Kata, sigurno kao majka, savjetovala je svoju ćerku, sine, ako ne možeš da izdržiš, ti znaš da su vrata naše kuće za tebe uvek otvorena. Prijateljice su joj savjetovale razvod. Neke od njih su rekle, vodi računa, ako je spreman da ti stavi pištolj u usta, bit će spreman jednog dana i da te ubije. I ja ne znam zašto Lidija Banović nije prijavila svoga supruga Ivu da joj preti oružjem i da govori kako će je ubiti. Međutim, moram nešto da kažem. Mnogi će reći, ovaj braca preteruje. Čitajući komentare, koje mnoge i ne objavljujem, iz određenih razloga, došao sam do zaključka da u našem regionu, u pitanju je prostor cele bivše Jugoslavije, ne računajući Sloveniju, jer od tuda imam najmanje komentara, imam ih, ali ne u tom kontekstu o kome ću sada da pričam. O čemu se zapravo radi? Mnogi ljudi nemaju poverenje u policiju. I koliko god da se ja trudim da vas ubedim da imate poverenje u policiju, nažalost, situacija je takva da niko policiji ne veruje. I o čemu se zapravo radi? Pitao sam neke ljude, zašto nemate poverenje u svoju lokalnu policiju? I znate li koje sam odgovore obično dobijao? Nemamo poverenje u njih zato što su i oni nasilnici. I oni tuku svoje žene. I oni štite nasilnike. I to je ista ona priča koju sam nekada spomenuo o pijanom sudiji. Pijani sudija posmatra lice koje je napravilo prekršajno delo ili krivično delo u saobraćaju zbog alkohola, posmatra ga kao svog brata po sunđeru, po kapljici. Tako i nasilnik policajac koji tuče svoju ženu. On posmatra nasilnika koji tuče svoju ženu kao svog sabrata, odnosno pobratima, kao da su članovi
neke hajdučke družine ili neke zločinačke organizacije koja ima za cilj da vrši nasilje nad ženama. Tako se i ponašaju. I malte ne vlada omerta ćutanja pojedinih policajaca koji zaprimaju prijave o nasilju nad ženama. I to nije pojava koja je retka. Nažalost, to je jako raširena pojava i prosto imam strah kada čitam te komentare. Jako i sam navikao na sve, koji malte ne imam nekada osjećaj da više ne postoji ništa što može da me iznenadi. Iznenađuje me to da je to toliko uzelo maha i naravno takvo ponašanje, ako je zaista tačno, a nemam razloga da ne verujem svojim pratiocima, jer na kraju krajeva sve ovo što radim upravo zbog vas, dragi prijatelji. Verujem vam i u meni se budi nekako osjećanje beznađa, u smislu da ću uspeti da povratim poverenje u instituciju koja se zove policija. Koliko god da se ja trudim, imam utisak da toj instituciji nije stalo do toga. I kao da namerno pucaju sebi u koleno. Ja ne znam kako oni očekuju da reše bilo kakvo krivično delo ako nemaju saradnju sa građanstvom. A osnovna karika saradnje sa građanstvom je upravo borba protiv nasilja u porodici. A dešava se suprotno. Ne reagujući po prijavama nasilja u porodici, njihova glavna karika bezbednosti postaju nasilnici i delikventi. I oni faktički postaju deo jednog aparata koji vrši raznorazna krivična dela. Jer moram da vam kažem da mnogi nasilnici u porodici ne bave se samo nasiljem u svojoj kući i ispijanjem flaše rakije od nemoći. Oni se bave raznoraznim krivičnim delima. Sada svaka šuša i boranija po selima uzgaja raznorazne nedozvoljene supstance. 80% njih koji sebe smatraju mafijašima, oni su zapravo neki, slobodno mogu reći, lokalni mangupi, gilipteri, koji bi ranije u nekom vremenu završili u nekom popravnom domu, bez razmišljanja, jer nisu recimo sposobni da urade ništa ozbiljno, a da se to ne sazna. I što je najgore, ti isti ljudi se ne trude da sakriju ono što rade. Niti kada je u pitanju kriminal, bez obzira da li se to radi o obijanju nekih gastarbajterskih kuća ili nekih razbojništva, da li je to uzgajanje i trgovina nedozvoljenim supstancama, ili je to prebijanje sopstvenih žena ili devojaka, ljubavnica. Čak toliko su se osilili da sve to snimaju i prenose, a svi im aplaudiraju sa onim bravo brate. E sada, zašto sam uzeo ovaj slučaj da obradim? Svi mislimo da je pojava zaštite određenih guzonjinih sinova nešto što je proizvod sadašnjih demokratskih promena, odnosno tranzicije. Nije tačno. Guzonjini sinovi postoje od kada postoji civilizacija. I sve dok budu sudovi tolerisali ponašanje određenih guzonjinih sinova, tolerisat će i određeni policajci raznorazna krivična dela, pa i nasilje u porodici. A sve dok se to dešava, narod neće imati poverenje u njih. A kada narod nema poverenje u instituciju koju plaća iz budžeta, odnosno kada ta institucija ne uzvraća tom narodu poverenje za one pare koje je uzela iz budžeta, onda gubi smisao svoga postojanja. I najčasnije bi bilo da podnesu ostavke. Jer ako ste baje, ako želite da budete mangupi ili mafijaši, nemojte da se krijete iza uniforme. Budite kao oni mangupi iz 90. godina, istetovirani sa kajlama, sajlama, sedite u brze automobile i krenite na put bez povratka. Ali nemojte da otimate pare državi iz budžeta, jer možda će se naći neki seljački sin koji će hteti da bude u toj istoj uniformi, a ne može zbog vas jer ste vi u njoj, i možda će taj seljački sin obavljati časno i pošteno posao za koji je dao zakletvu
I možda će kao lepo vaspitano dete i da zaštiti neku ženu kada prijavi nasilje u porodici, a ne da kaže: vidi Dušo, slikaj ti tog nasilnika dok te bije, pa mi to prosledi na Viber. Zamislite vi tu glupost. I to se dešava u našem okruženju, pa i u zemlji Srbiji. I kada pričam o Hrvatskoj ili kada pričam o Bosni, isto je kao da pričam i neki događaj iz Kragujevca, Niša ili Novog Sada ili iz Beograda. I sve je isto zato što njega nažalost više nema, jer on nije mogao da živi 1.000.000 godina. Ali evo i u njegovo vreme dešavaju se stvari kada ljudi iz komiteta neke određene sinove pojedinih drugova gledaju kroz prste i tolerišu ih. I to tolerisanje dovodi do toga da ti ljudi jednog dana postanu potencijalne ubice. A da li se to desilo i u slučaju Ive Banovića, zvanog Đivo? Da, dragi prijatelji, to se desilo. Ivo je postao nasilnik koji više nije mogao da trpi nikoga u svojoj porodici, pa ni rođenu decu. I kada je bio Božić 2018. godine i kada su mu deca došla iz Zagreba kako bi obišli, svoje roditelje, zamislite Đivo, sav ljubomoran i narcisoidan, što Lidija posvećuje pažnju deci, izbacuje decu iz njihove kuće u Susjepanu i deca odlaze kod babe i dede u centru grada. Lidija je bila besna, nije više mogla da gleda svoga supruga Ivu. Ona se jednog dana samo pokupila, to je bilo odmah posle Nove godine. Bio je 2. ili 3. januar, 1. januara je javila svojoj mami: Kati, mama, dolazim kod tebe jer više ne mogu da trpim ovog manijaka. On je i decu izbacio iz kuće. I jadna Kata je to prijavila svojoj susedki, rekla je: draga moja, srećna ti Nova godina, i počela je da plače. I kada je pitala komšinica: Kato, zašto plačeš, ova joj se poverila. I rekla je: evo, ovih dana očekujem dolazak moje Lidije. Ostavit će ovog manijaka za koga sam uvek tvrdila da nije ni trebala da se uda za njega. I tako se i desilo. 3. januara 2019. godine Lidija dolazi kod svojih roditelja, kod oca Mira i kod majke Kate, u stanu odakle je i otišla kao veoma mlada u jedan nesrećan brak. Bez obzira što je rodila divnu decu u tom braku, taj brak je za nju bila noćna mora i patnja. I šta se sada dešava? Od tog trenutka kompletna Lidijina porodica, odnosno otac, majka i ona, izloženi su torturi praćenja od strane Ive. On njih prati, on njih uhodi, on im preti da će ih sve pobiti. I to je trajalo sve do 28. januara, kada je Ivo dobio poziv za sud u vezi razvoda braka, koji je podnela Lidija. Na tom pozivu pisalo je i ime advokata koji će zastupati Lidiju, jer Lidija je izrazila želju da se ne pojavljuje na tom suđenju. Pre svega, kako je rekla, zgrozio mi se ovaj čovek, za sva vremena više ne želim da ga gledam. I šta sada radi Ivo? On kolima presreće tog advokata u trenutku kada on izlazi iz svoje kancelarije. I onako iz automobila mu preti i kaže: ubiću i tebe, a prenesi i Lidiji da ću sve tamo da ih pobijem u kući. I sada ja ne znam kako je to shvatio ovaj advokat, zašto odmah nije pozvao policiju, ili možda i on nema poverenje u policiju, ja to baš i nisam siguran, ali ova prijava nije stigla tamo gdje je trebala da stigne, odnosno nije došla do ušiju policajaca. I šta se dešava dalje? Sutra dan ujutru, bio je utorak, 29. januar, u 6 časova i 30 minuta, Ivo, imajući ključ od ulaznih metalnih vrata, ulazi, u stan. I u tom trenutku njegova tašta Kata izlazi iz spavaće sobe, onako u spavačici, i susreće svoga zeta.
i kaže: Ivo, otkud ti? Umesto odgovora, Ivo je pucao ovoj ženi u levu nogu. Namerno je pucao u levu nogu sa namerom da je rani, jer pretpostavljam da je želeo da ova žena bude osakaćena i da tako osakaćena i nemoćna prati likvidaciju svoje ćerke i svoga supruga. A onda, plašeći se reakcije svoga tasta, Ivo utrčava u spavaću sobu i svoga tasta ubija na spavanju u krevetu, tako što mu je ispalio 2 metka u čelo. Šta se dešava sa taštom? Tašta je ušla u kupatilo i zaključava se, onako ranjena. I telefonom zove policiju i obaveštava da je u njihov stan na toj i toj adresi upao čovek koji ih ubija. I saopštava njegovo ime. To je naš zet Ivo Banović Đivo. Dok Ivo pokušava da razvali vrata od kupatila, čuo je kako je samo pored njega protrčala neka osoba i na vratima od stana ugledao je svoju suprugu, Lidiju. Okreće se prema njoj i ispaljuje 4 metka u njena leđa. Ubija je tu na stepeništu. A onda prilazi nesrećnoj Lidiji, koja je već bila mrtva, podiže njenu glavu da se uveri da li je mrtva i pokušava da je pogodi metkom u usta, ali ju je samo okrznuo. A posle toga skapirao je valjda da mu je ostao samo još 1 metak, stavlja cev pištolja u usta i oduzima sebi život i pada preko mrtve Lidije. Tako ih je i pronašla policija. Nesrećna Kata je završila na kliničkom centru u Dubrovniku, lekari su se borili za njen život i ona je ostala živa, ali je doživotno ostala osakaćena, jer ubijeno je njeno dete pred njenim očima od čoveka za koga je uvek tvrdila da je potencijalni ubica i da nije dobar da bude suprug njene ćerke i otac njenih unuka, jer je ceo Dubrovnik znao, a to Ivo nije ni krio, da je Ivo napao rođenog oca i da ga je izbo nožem još kao mladić. I da je to tada prijavio taj časni profesor, koga su svi smatrali veoma uglednim, možda bi sudbina išla nekim drugim tokom. Možda bi on dobio 5 godina popravnog doma ili maloletničkog zatvora i ne bi ni izbo onog momka koji je jedva preživeo taj napad. A kasnije, kada ga je već izbo, da je sud bio časan i da mu je dao bar 7-8 godina zatvora, možda bi se ovaj čovek opametio i možda nikada ne bi uradio ovako nešto. A na kraju krajeva, možda se Lidija ne bi ni udala za njega. I nije ni trebala da se uda. I poruka ove emisije je: drage devojke, uglavnom živite u malim mestima, gde svako svakog zna. I Dubrovnik nema 1 milion stanovnika. Svi su se znali po imenu i prezimenu. I Lidija je odlično znala da je momak u koga je zaljubljena oženjen, da ima dete i da je pre toga izbo nožem svoga oca i bez razloga jednog mladića. I kako je mogla da očekuje da će takav čovek da je voli i da bude dobar muž i da joj veruje kada se vrati sa dugih plovidbi da ga nije varala? Ovaj čovek je bio potencijalni ubica od rođenja, zato što je bio narcisoidan, verovao je da je ceo svet stvoren radi njega, a roditelji su napravili veliku grešku jer su ga previše razmazili. Znam neke slučajeve gdje su roditelji preuzeli odgovornost za neko krivično delo koje je počinio, recimo, njihov sin. I mislite da su uradili dobro svojoj deci. 80% te dece je završilo na grobljima, dok su njihovi roditelji još uvek bili na robijama. Znam jednog lika odavde iz Beograda koji je preuzeo odgovornost pronalaženja veće količine narkotika i rekao je u svojoj 60. godini: ja se bavim distribucijom narkotika, to ne pripada mom sinu i njegovim drugovima. Dobio je 12 godina zatvora, a za to vreme njegov sin je završio sa 8 kugli u grudima.
I ko je sada tu kriv za smrt tog mladića? Pa kriv je otac koji ga je poslao pred streljački stroj neke protivničke ekipe. Da je bio u zatvoru, bio bi živ. Jer neke majke kažu, mada to nije opravdanje, bolje je obilaziti decu tamo gde ih je poslao sud, nego tamo gde ih pošalje mafija. Jer mafija nikog ne šalje u zatvor. Ona šalje na groblja ili na neka mesta gde nikada neće biti pronađeni. Ali ono što mogu da kažem kao savet i roditeljima, kada sam već dao savet devojkama, nemojte da štedite svoju decu kada prema vama vrše nasilje. Jer budite sigurni da će jednog dana to da se vrati kao bumerang i da će ili ubiti vas ili, ne daj Bože, nečiju tuđu decu. Dragi prijatelji, voleo bih da čujem mišljenje u vezi ove epizode kao i dosad u vašim komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.